Nova prestonička kafana otvorila je svoja vrata, a prvo veče proteklo je u sjajnoj atmosferi. Neki su došli u pratnji roditelja, neki u pratnji novih emotivnih partnera, a sve kadrove zabeležene glamuroznom kamerom gledate u narednim minutima. Na VIP otvaranju kafića Daš pojavile su se mnogobrojne poznate ličnosti, a svakako najveću pažnju svih izazvao je dolazak Milice Pavlović, koja je rešila da izgleda drugačije od svih ženskih zvanica. A sada kada sam dolazila vidim svi nešto haljine, ovo ono, ja imam 22 godine i mislim da je ovo u skladu sa mojim godinama. Energična na sceni, ali i u noćnom provodu. Energija je kod nas na prvom mestu i ona nikada ne manjka kada je u pitanju provod. Poznata pevačica spremila je pred novogodišnje iznenađenje. Sutra snimamo demo, odnosno da vidimo da li to meni leži, pošto je pesma fenomenalna, samo da vidimo da li to meni leži, da. Kao što smo i navikli kada je ona u pitanju, očekuje nas nešto sasvim drugačije. Naslov koji do sada nikada nije bio pomenut u nekoj pesmi.